Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu, jo, otkad već nisam snimao, od novu epizodu Fortnite-a. Već kao što vidite nije bilo par tjedana, možda čak i dva tjedna epizode, pa nemojte me pitati zašto, dobro reći ću vam. Znači kao prvo bio sam bolestan i čut ćete da kašlim. Došao sam do 100. tara, onak, pisao sam zadaću. Škola. Mislim, nisam bio u školi, ali sam pisao zadaću. I ovu epizodu snijem sam, tako da... Ajde, odide. Upravo sam igrao solo, znači... Mislim, onak... Mislim da sam bio četvrti, znači snajpo me kamper. Black Knight. Ja ne kužim od kad se ljudi koji imaju Black Knighta kampaju. Znači, skampao se lik gore u šumici iza drva i... I naravno snajpo me. Ja ubu sam i nisu se imao sam 9 killova. I ta, lik je sam čekao da ja ubim onog lika, a lik me killo. Znači kamper svjetski. Tako da, ova epizoda, mak, mislim da čak neće biti toliko duga, znači... Ja ne znam. Sad ću vam praviti malo više epizoda. Zato što onak, da mi ne bi propao kanal. Više nemam kaj za reći, osim idemo. Ne znam zakon, ja sam slučajno cijeli Fusius, dobro, osim Backbling-a. Nisam uopće gledao, au. Ovo je bilo malo čudno, kaj sam radio u lobiju za ovim likom. Znate li je tu DNF rugu? Naravno ne, znate ga. Znači, onda su on mene stalo in dvajta u partiju, onda me kika s partije. Znate kako on to živcira. I zato mi ja više ne ulazim. Kako me nos živcira, jes tako me svrbi. Ja ne znam zaka, ja sam stalno počeo ići u Police Park, zato što to je Pleasant Park. Ja sam to prije zvala stalno Police Park. Zato što to me onak najviše podsjeća iz prošle sezone, zato što, mislim, iz prošle mape ja sam najviše sam išao Pleasant tad. Ja se osjećao kad sam tu cijelo vrijeme toliko... Ja ne znam zakon mi meni ništa u komentarima ne piše, znači ja stalno kažem napišite mi ništa u komentarima, imam jednog jedinog prijatelja koji mi je jednu jedinu i prvu komentar poslao i niko mi više neće poslati komentar. Tako da volim da mi pošaljate komentare, jer to će kao prvo meni pomoći, ali to će vama pomoći, mislim vama će pomoći da gledate kaj hoćete da gledate, tako da. Tako da to kažem. Ja sam slučajno sam 101. levo. Još jedan burst. Koliko ovdje ima često u ovoj kući? Znam se da mi neće štekat kao i uvijek. E, naravno da hoće. Jer... Jednu. Ne mene mi niš protiv toga. A sad sam pitan kak se brzo odbroj 15 minuta. Onak, da se onak odigram pol runde i već je video gotov. Tako da ono. Isuse kako šteka, toliko me vraća. Ja možda da najdem shotgun. Bilo bi super.
E, žena mi se stvarila. Ženo! Kaj taktika, majka mila. To sa zvona je tu, ono. Ono, izvan ove kuće. Možda malo van. Izmijela farma tijela. E, ako od ovog dobim bud. Kako mogu od televizora dobiti bud? Sad sam ja radi tebe zgubu, da ne velim koliko HP-a. Wow, 101 HP. Znaš ti koliko je to? Pa ti bez shielda ne mreš igrat. Kamu ti bio prone. Neću se healat za 1 HP, to svi znamo. To ko bi to napravo, osim glupi ljudi. Ja sad osadam. Ne kužim kako ljudi mogu igrati s pampom, meni je tako pamp postao glup. Čuda, nema skoro nikoga. Možda da mi... Ne! Gledajte ovo, ste vidjeli ovo? Evo ti na. Sad se sve kajte me hivot. Vidite, znači ne moraš igrati bez shielda. Važno je da ja imam medkit. Svi napadaju, ali ih crknu. Wow. Oh.
Isuse mili, pa koliko vas je? Bogu ih ima dosta, lijepo sam se tu nahivao. E, pa znaš ti kaj? Jo, kako je daleko zona, moramo ono ići u zonu. Idem ja. Ćao, donam previše metala. Jo, nekak sam onak. Tak mi je vruće, onak, umoram se. Znate kako mi se niš ne igra, znači niš mi se ne igra, moram sam snimit. E bi pa, kako se snimaš, kako se ti se ne da, tak neke, tak da. Tak mi je dosta, mislim dosta da mi je fakat igra. Ima se prezo, onak, nije tak daleko, kako sam ja mislio da je. O, čestek. O. Kako mi je zaštekalo? Ja bar 50 nisam pušio, da li tu je čest. Jer ja sam ga sad upravo. Ne, brzo moram krenuti u zonu. Zapravo mislim da bi trebao stić. Ok, to me obrzalo. Mislim sad već mogu lagano malo sporiti. Možda dojem bar 100 kamena. Ne bo mi 100. A samo takvi kamena kad su bili još malo manji sam znao dobiti po 100 komada. Ja ne znam zakon zivam trepove, ali ok, a ja inače nigdje ne postavljam trepove, tak me briga za to. Pozvoni sam. Još jedan tu. Mislim da nek ću još malo crknut. E, da, da, ovdje ću. Jo, ne znam zakaj meni štekao mi ide i dalje. Znači ovdje neko bio. E, baš sam ovo namjerno napravio da me neko čuje. Ovdje izgleda nije baš sve. Wow. Kaj da uzmem? A ne, bolje ovo. Inak tu nema neke za upgrade-at.